Pozdrav štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta radimo reakciju na Fall Guys rageve, tako da brzo ne morate ništa. I danas ne morate ništa, uglavnom samo sjednite, uživajte u video, a mi sad idemo u video. Tri voju, samo video da imam jedno pitanje za vas. Da li ste vi ikad poludili zbog neke igrice ili jednostavno izderali se, potregali nešto ili nešto? Pišite mi to dolje u komentaru, baš me zanima. Možda jednog dana to i napravim neki video na temu toga da pročitam vaše neke komentare kad ću raditi sljedeći puta. Neku reakciju na rage momenta. A uglavnom danas ćemo raditi rage momente kao što ste i čuli. Fall Guys, tak da samo sjednite, uzmite neke kokice i uživajte u video. To će zajedno ćemo nedalje, razumijete me, opustit ćemo se, lagana priča. Ja ćemo se kako drugi rageaju, a mi ćemo uživati i smijati se njima, razumijete, su budale. Znači nisu budale jer onda, ako su oni budale, onda sam ja budala zato što, razumijete, bi ja sam joystick potrgao zbog Fall Guysa. Slušaj. Al dobre, nema više vibracija. Ošli motorić, eto zašto sam lupo njime, ali nema veze, uglavnom, pitaj to, da idemo na reakciju. Sad ćemo vidjeti šta će biti. Znači šta ćemo vidjeti. Stijan, sad ćemo vidjeti šta će napraviti, frajer. Hoće napraviti šta? Oće šta napravi, de polovi, brate moj ljepi, znači nešto polovi, nešto samo ga polovi. A plaće, a baš mi ga žao. Ovaj bi mogo nešto polovi, ovaj mi se čini. Joj, jes budala, vidi ovo di ga vratilo. I vidi budale. Pa šta radiš? Ovaj ga polomio sve, šnitri moji. Ovaj će past, past će 100%. Neko će ga primit, neko će ga primit 100%. Fula će. Juj, da volim vidjeti ovako nešto kad se desi, razumiješ. Gledamo lika na heksagonu, dobro je, dobro je bra, šta radi? Yo, yo. I sad će valja propast kroz sve to. Yo. Mislim da je jedan joystick ošao. Dobre, joj, joj vika tu, šta si rekao? Sosti, nemoj, mi smo family. Ode meni family friendly. Ode meni family friendly, znači zbog budale. Ne mogu, ne mogu, nemoj to radio. Ode family friendly. Ok, imamo žensku. Ok, igra na joysticku. Ne laži pa. Rod, kad meni embosor, tetve, cyber embosor. Fucking chicken! Ovo ću morat mutat. Au, da znate šta je ona rekla. Joj. Pa zašto ja radim reakciju, pa ovo nije family friendly. What? The fuck? Yo, what? Why? That was mine! Oh my god. What the hell, bro? You stole it from me! O šta je njim? Okej, da vidimo ovog malo starijih, razumijete, čovjeka, šta će on napravit? Au, on bi nešto mogao potrgat. Oh, that guy push me up! Pišite svi u komentaru u rip family friendly, ja ne znam šta da napravim, ja ne znam zašto sam odlučio raditi reakciju na ovo kad su ljudi do... A uve, ovaj čuo kad za šišanje. Vidi, vidi ga. E sad će ga ovaj baci. Baci! Baš će on sam. Pa... Oh my goodness, no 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 no. Dobro. A to opet ovaj isti lik. A ušti tri moji, ovaj će polut. A gledaj kak ima easy. Kako je glup. A zašto radi? Ovaj screenshotove popalio, sve popalio brat. Vidi ga. A mogu ga pobjedit, lagano je mogu ovo pobjedit. Ali, eto, nažalost. Pa ništa ti nikri, ovo je bar easy. Ovo je bar easy taj slime climb, to je bar easy. Razumijete, ja ti ima po... E, neće. Šta će polomit? Aj polomi nešto. Aj nešto polomi! Neće, dobro, je smirio se na vrijeme, brat. Vidi ga. Dobro. Okej, okej, okej. Okej, okej. Neće, neće, neće stić. Come on, you piece of shit! What? Who? He was up my ass! Da baš, šta je ono bilo, šnitra i moj? A dobra, to je bio vjerovatno desync. Evo, ovo se meni desilo jednom. A sam uspio na kraju. Uspio sam na kraju. Uspio sam na kraju. Ali ovaj ne...
Vidi ga, vidi ga, vidi. Vidi ga, vidi ga. Šta radi? Kako je glup. Rip mikrofon. Ju, vidi ga. Ovaj će ga primiti. Joj, razmišlja da nešto potrga. I bože! Razmišlja nešto da potrga, da laži. Dobro. Okej. Da vidimo tip tow, okej. Kako ovo? To mi se desilo jednom. Au, ovo je jako ljud. Ovo je Adam je jako ljud, nimo dobro. On je. A ovo se meni desilo. Au. On je te dinozaur. Ali ove će ga primit 100%. Sve krv to. Před koronom do pa nego. Ja budem za njim. Před koronom. Come on, ej. Okej, sad ćemo vidjeti šta će ovaj rad. Okej. Okej, okej, okej. Ovaj lik me podsjeća na nekog kada nemam pojma kog. Vidi. No! Lik je pustio muziku. Au! Lik pustio muziku. Slučajno. Hoće li uspjeti? Pa kak? Ljudi, kak si glup? Kak je glup što nije uspio? Polomi, polomi to. E, ovo ako ne prođeš, a daj, bar je to jednostavno. Bar je to jednostavno, nemoj mi to govorit. Njeta! Dobre, juj, oće, vidi ga. Oće pa. Šta radi? A daj, ovo je pre onak. Ne znam, ja ne znam zašto ja ovo gledam. Previše psuju, to prvo. Drugo. Ništa ne lome. Okej, tu i tam koji... Aj, ovo propadneš. Fucking kidding me! Evo ga, opet! Ja moram to mutat. Rip family friendly, šnitri moji, to morate pisat. Dobro, da vidimo šta će biti. Ej, Vitko! Vito Rukare! Šta je rekao? Kako se je smirio? Na kraju. Da vidimo šta će ovaj lik. E, ode joystick. To sam ja napravio. Ali radi i dalje, ljudi. On nenormalno dobro radi dalje. Šta je bilo? Ovaj iz... Aha, krunu mu uzao. Neću ni raditi više reakcije na ove rage momente. Neću štitri moji, samo psuju. Ništa drugo ne rade, samo psuju. Ja sam očekivao nešto da će polomit. Da će se tu nešto još dobro, onaj lik je što je u stol lupio. Aj donekle, nešto je dobro. Nemoj psovat tako rage, što nije dobro. Nije lijepo, a uglavnom štitri moji. Ja se nadam da ste uživali u ovom shit kontentu. Ako jeste... Ostavite like ako želite, ako ne želite stavite dislike ako vam se ne sviđa. Mi se vidimo u sljedećem, a do tada znate i sami, veliki pozdrav.